Svetiteljka Ksenija, koja jeste bila sama često u tim molitvama, ona nikad nije zapravo bila sama, to je takođe važno pomenuti. Oni koji su usamljeni, dragi moji braćo, sestre, vi nikada niste sami, jer Bog s vama. Svetitelji su sa vama. Kako možete biti sami? Ne možete nikada biti sami. I da znate da mnogi oci, mnogi naši duhovnici se za vas mole Bogu i samim tim ne možete da budete sami, čak i u tim trenucima kada ste usamljeni u vašem domu. Sveta Mati Ksenija sa nama sastradava, naš teret preuzima na svoja pleća. Sve čini po veri koja nas spasava. Biti njen prijatelj istinska je sreća. Pomaže Bog, dragi naši gledalci Svetosavske bašte, verujem da kao i mi u studiju televizije Kruševac jedva čekate da emisija krene, uživo kako smo i najavili, zbog svete naše Ksenjuše, Petrogradske čudotvorke, ali sve više i naša Kruševačka čudotvorka. Sa nama u studiju naša braća i prijatelji, otac Ivan Cvetković i Miloš Dimić. Blagoslovite oče, dobrodošli, srećna vam slava i srećno svima nam. Bog sve da blagoslovi molitama svete Ksenije i hvala vam što ste nas danas evo udostojili da budemo sa vama i nekako volim ove uživo emisije s obzirom da i sam se bavim nekim načinom misije crkve i takođe održavam uživo emisije, to je posebna energija. Hvala vam oče, ja ne znam kako vi sve to stižete, toliko je Bogu hvala ljudi bilo danas i što je najlepše u duhu današnjeg dana, izgledalo je zaista kao vaskrsenje. Pa ja zaista ne znam kako sve stižete, ko vam pomaže, vidim da je i tim organizovana puno gostiju sa svih strana. Sve to Gospod uredi kako treba. Naravno, mogli bismo da kažemo ovako narodskim jezikom da je važna ta priprema, logistika, dakle naravno da sve bude na svom mestu, međutim, kada čeljat nisu besna, kuća nije tesna. Tako je danas kod nas. Sve je proteklo u najboljem mogućem redu, upravo kako i doliko je našim crkvama, jer crkva ne može da bude bez poretka, bez reda, tako i danas u našoj svetinji sve je bilo na najbolji mogući način organizovano. Ja se zahvaljujem svima koji su danas izdvojili svoje svakako dragoceno vreme, ipak je radni dan da dođu. Došli su nam ljudi iz svih krajeva, verovatno oni koji su bili, primetili su registraciju automobila iz Novog Sada, Beograda, Leskovca, Kraljeva, Čačka, Paraćina, Kragujevca i tako dalje, i tako dalje. Ali naravno najviše naših Kruševljana, ovog našeg carskog grada. Kada ste došli, malo pre smo se u duhu naravno našalili i rekli hajmo što pre u studio, a vi ste rekli što pre će se i završiti. Međutim, neće se završiti emisija. Onog časa kada se kamere budu isključile za našu emisiju, krenut će naš dnevnik, koji takođe ima uvek ono što je najbolje za naše gledaoce, pravu i brzu informaciju, bez ikakvih senzacija i po tome televizija Kruševac zaista specifična i Bogom blagoslovena. Televizija Kruševac koja je zaista jedina ima Svetosavsku baštu. Zahvaljujem svima duhovnim ktitorima, pre sve ga našim svetim ocima i svetoj Kseniji koja eto kao i uvek uredi da dođu gosti koji vole ovaj praznik i saborovanja. Oče, emisija će trajati otprilike kao vaskršnja emisija u čast 10 godina eparhije i našeg duhovnog oca episkopa doktora Davida Perovića, jer kad smo imali to Zoom uključenje i to naše druženje, zaista to je trajalo, blago je reći, satima i nema kraja. Da, to je jedna od onih antologijskih emisija koje smo održali uživo, koja je tekla tim nekim neverovatnim tokom i ja moram da kažem da mi je to jedna od najdražih emisija koje smo ikad održali. A to
kada ja kažem prećemo da završimo, to zapravo ništa ne znači, s obzirom da i mi kažemo kada imamo uživo emisije na našem kanalu Žive reči, mi ćemo brzo večeras, neće ovo dugo da traje, a ono naravno potraje dva i pol sata, ali to nekako, što bi rekli, protekne kao trenutak, zato što lep razgovor, prijatan razgovor, divni ljudi koji su tu, naravno čini da vreme brzo protiče, one koje volimo svakako i sa kojima smo, da nam vreme pored njih veoma brzo prolazi. Živi život eparhije Kruševačke i živi život u vašim živim rečima utehe, i vi ste u jubileju i što je najvažnije u velikoj radosti, i vi i svi vaši gledaoci, slušaoci, prijatelji, pa i Petrograd koji će se uključiti večeras. Jeste, i večeras smo planirali da na našem kanalu zajedno čitamo akatist Blažene Materi Kseniji i da posle akatista, to kažemo, neku reč o svetiteljki, o njenom životu, da kažemo zapravo i neka iskustva, da posvedočimo iskustva verni koji su doživjeli tu njenu neverovatnu ljubav, i ako Bog da, biće uključenje direktno iz Petrograda. E pa dobro, to je jedna najava za našu bratsku emisiju i emisiju koju otac Ivan sa svojim popadijom Draganom i svojim prijateljima koliko godina radi? Ovo je već četvrta godina na ovaj način, a bili ih je i mnogo. To je lekoviti, kada smo svi postradali od straha od korone, onda smo svi pokajali zbog straha i počeli da se malo više i bolje i razumnije volimo. Jesu, to sam upravo govorio i tada. Nemojte se i sve će biti na svom mestu. Naravno, strah uvek čoveka obuzima i, kako kaže veliki Njegoš Čak, strah čovek obraz kalja često. Dakle, gde je strah, tu nema ljubavi, a što više ljubavi, onda manje straha, naravno. Naravno. Vi ste jedan od najhrabrijih sveštenika i naše braće i prijatelja Bašte, koji ste nam odmah rekli da možemo da se vakcinišemo i da ne moramo da se delimo po tome da li treba ili ne treba, ali nije priča o vakcini, nego o ljubavi i o smislu. To mi je bila čitava poenta mog obraćanja i kod vas, i hvala Bogu, mnogi ljudi su poslušali. Dakle, to nikakve veze nije imalo sa nekim, ne znam kako da ih nazovem, sem zaumnim pričama, ali hvala Bogu, oni koji su imali ljubav i koji shvataju to na pravi način, dakle da ja to što činim ne činim samo zbog mene, pa makar i umro u krajnjem slučaju, šta, pa znamo da ćemo vaskrsnuti, ali da to što činim, činim i za drugog, i to je važno, dakle, da nije bitno samo moje zdravlje, nego zdravlje drugog, da ja nekome drugom ne postanem kamen spoticanja. Hvala vam, oče, baš to je vaš veliki blagodarni, ne dužnik, ali neko ko vam zahvaljuje, jer smo zajedno bili put Svetog Kosova i Metohije i uradili predivne priče, preblagoslovene priče. Naravno, blagoslov smo dobili najprej od našeg vladike Davida, i onda smo zajedno otišli u Prizren i obišli prijatelje i Prizrensku bogosloviju, što je bila moja velika želja u trenutku kad je vladika David uručivao Svetosavskoj bašti, dakle i meni lično, Svetosavsku nagradu. Molitvene želje se ispunjavaju, eto, svedočimo javno, i hvala vam, oče Ivane, zbog toga. Bogu hvala, šta reći, da su dani, posebni dani bili za sve nas. I taj odlazak na Kosovo, Krstovdan 2014. Upravo tako, i da je taj praznik, mogu slobodno reći, tog našeg odlaska na Kosovo i Metohiju, zapravo i takako vezan za Svetu Kseniju. A o tome sam negde već govorio. Dakle, njenim blagoslovom mi smo otišli dole. I to je sve proteklo na najbolji mogući način, i posle tog odlaska mi smo počeli da gradimo Paraklis, da ga završavamo, i evo on slavi sada već svoju 10. godišnicu. Neki sa srećom, postoje stvari koje su vidljive, i naravno mi zaista izražavamo i zahvalnost i divimo se lepoti vidljivoj. Ali postoje one divne, tajanstvene stvari koje ne vidimo, i baš zato što ih ne vidimo, osjećamo ih mnogo bolje, i u tome nam pomaže Sveta Ksenija Blažena. Moja radost se uvećava zato što je delim sa vama, zato što je ova ikona stigla iz Petrograda 2013. godine sa naših poklonjenja na Smolinskom groblju, a onda je, znači, ekipa Bašte osetila taj neki priziv o kome govori otac Ivan, da eto, imamo mi naše mudrakovačko groblje. Mudar neki kruševački narod znao je da se na vreme moli, da sagradi crkvu, da uključi našu televiziju u Kruševac, još kad se gradila ta crkva krajem 90. i početkom 2000. godina. Onda su došli i drugi oci, i naš vladika David, i onda je krenula ta ljubav prema Svetoj Kseniji.
evo ikone koju eto želim da podelim sa vama i njene blagoslove, a tu je naš brat pesnik koji će nam nastaviti priču, a otac Ivan neka nam se priključi opet o današnjem danu, o ljubavi prema Svetoj Kseniji i naravno čestitka svima onima koji su rodili decu koja se zovu Ksenija, među njima ste i vi, Marija, i ti, Miloše. Čestitke svim Ksenijama i svim bebama i roditeljima. Od srca čestitam današnji praznik svima, a posebno slavarima kojih danas zaista ima i svake godine sve više. Mnogo vernika se opredelilo da kao svoju malu krsnu slavu proslavi Svetu Kseniju i da prinese slavski kolač i žito na današnji praznik. Hvala Bogu, mnoge male Ksenije danas slave imendan, pa tako i naša ćerkica koja će uskoro napuniti prvu godinicu, a Marija i ja smo odlučili da u čast Svete Ksenije se i naša druga ćerkica zove Ksenija sa našom Magdalenom, da ukrašava našu domaću crkvu i da nas postiče na duhovni život, podvig i molitvu, kao što nas postiče i Sveta Ksenija. A zaista danas je bio predivan dan i nevjerovatno sabranje u crkvi Svete Trojice. Kako otac Ivan voli da kaže kada čita akatic subotom uveče, da je Sveta Ksenija pohvala i Petrovog i Lazarevog grada, i to zaista jeste tako. Ona je ruska svetiteljka, ali možemo slobodno kažemo da je Duhom Svetim i srpska. Bog nam je darovao nju kao jednu predivnu molitvenicu da nas sve duhovno podigne, obodri, kao što se i vidi na licima mnogih vernika i danas i uvek kada je sabranje u crkvi Svete Trojice na akatistu. Zaista se ljudi raduju dok pevaju, raduju se blažena Ksenija molitvenice za duše naše, jer ona nas nekako budi iz uninija, nadahnjuje, bodri da se više molimo, da se uzdamo u Božju pomoć, i zaista je ona jedan predivan duhovni oslonac postala našem narodu. Samo možemo da blagodarimo što nas tako povezuje, sabira brojna poznanstva i, da kažem, u mom životu, naročito kod oca Ivana, su se desila zahvaljujući Svetoj Kseniji mnoga prijateljstva za ceo život. Što ne reći, mnogi brakovi. E, hvala Bogu, i mnogi brakovi i deca, i daće Bog da se to tako je i dalje umnožava i oradošće molitvama Svete Ksenije. Amin Bože, da to bude jedna duhovna niska, baš dragulji. Što se tiče Ksenije, ti imaš i kumče koje se tako zove. Pa zaista čestitke ponovo i ponovo. Da, i moje kumče danas slavi prvi imendan. Hvala Bogu, nedavno je kršteno i to je bilo moje prvo kumstvo u životu. Kao što je i bilo prvo kumstvo na venčanju mojih kumova Vukosa i Milice, udostojen sam da držim malu Ksenju, da budem glavni svedok na krštenju. I eto, šta da kažem, koliko Bog izliva blagoslova, blagodati, ali i odgovornost, jer ja sam na Svetoj tajni krštenja neprestano imao misu u glavi da ću morati za Kseniju da dam odgovor na strašnom sudu Hristom, koliko je to lepa i velika sveta tajna i jedna neraskidiva veza, to kumstvo. I da će Bog da mnogo ljudi oseti tu radost, da bude što više blagoslovnih brakova, kumstava, krštenja, svega ono što je Bogu milo i pristupačno. Prijatelji Boži su i prijatelji svih nas, to mi osjećamo svakako, zahvaljujući i današnjoj divnoj svetiteljki. Kada smo dogovarali emisiju, ja zaista želim da to podelim sa vama, dragi naši gledovci, u duhu praznika koji je pred nama i koji je pečat naše bašte, dakle Sretenja Gospodnjeg, mi smo se opet i opet sreli. Miloš je pozvao i rekao, ja gostujem za Svetu Kseniju i bit ćemo zajedno, otac Ivan i ja. Zato što prosto je sasvim logično da oni koji mnogo vole svetiteljku svake godine, naravno naizmenično, timski, kako uvek radimo, požele da dođu i da daju sebe. Pa eto mali komentar oko susreta i oko Svete Ksenije. Kako da se sretnemo na pravi način, ljubeći nju Gospoda pre svega? Pa Sveta Ksenija najbolje to uređuje i nadahnjuje i naše susrete i povezuje naše misli i molitve. Otac Ivan i ja i, da kažem, naše porodice smo dugogodišnji prijatelji. Ja sam u crkvi Svete Trojice u Mudrkovcu, iako nije moja parohijska crkva, osetio zaista veliku radost. Pre mnogo godina sam tu počeo da dolazim na akatist i osjećao sam se kao kod svoje kuće, jer tu je zaista jedna neverovatna ljubav, gostoljublje Avramovo, i svi se tu osjećaju
da dođu da bi predali Svetoj Kseniji svoje probleme i neki teret koji nose. I ja mnogo puta kada sam bio potišten i odem tamo, nakon akatista sam, da kažem, drugi čovek, odnosno ponovo onaj stari, onako kako Bog želi da mi budemo, da budemo radosni, nadahnuti da se molimo, da predemo teret Gospodu i da se oslanjamo na pomoć Božju, kao što je to i činila i Sveta Ksenija. Zaista ne bih da prekidamo razgovor, ali tačno je 17 sati, ja kažu gde je red, tu je Bog, pa da čujemo, odnosno da pogledamo naše reklame, vreme za njih, i onda se vraćamo našoj temi, molitvenoj proslavi Svete Ksenije i prosto naša blagodarnost njoj i svima sveti. I evo nas opet u Bašti, reklame su bile kratke i efektne, živa emisija, naša Svetosavska Bašta u velikoj radosti. Oče, mi smo sad još uvek u crkvi, iako smo u studiju uživo, u televiziji Kruševac, imamo divnu scenografiju, ona je sve bogatija iz časa u čas, priprema se i nova, pošto sada ovih dana slavimo 22 godine Bašte. To je naša saborna misija i mnogo sam srećna što ste ovde sa nama uživo, što se radost umnožava i što ste nas lepo opomenuli kako da pevamo na akatist, apropo radosti o kojoj je pričao Miloš. Znači, nema tu sad sporo neko razlačenje i tako dalje, nego radost. To je vam interesantna priča, ja to često pominjam. Da, ja vas molim da to podelimo sa našim gledaocima. A to je onako, ja to kroz, malo kroz šalu, naravno i kroz bilju, jer to je ozbiljna stvar. Dakle, negde ja volim taj tempo u crkvi, da se osjeti ta živost. Zato što ste i vi sam muzičar, ili tako, i Popadija Dragana je poznata po predivnom glasu. Da se, može tako da se kaže, bivši muzičar, ali dobro, jedno muzičar, uvek muzičar, da, s tim što... Da, umetnost je umetnost, ili tako? Jesu, s tim što neki kažu da bubnjari nisu muzičari. No, neka ta priča bude za nešto drugo. Evo sam htio da kažem, dakle, pojenje u crkvi, uopšte učešće u tim molitvenim skupovima je veoma važno. I važno je da to pojanje bude na najbolji način prezentovano. Dakle, da mi damo maksimalno koliko možemo od sebe. S druge strane, sam tempo u crkvi svedoči ono što se tu dešava. Ako, dakle, pevamo stih koji glasi raduj se, blažena Ksenija, molitvenice za duše naše. Dakle, taj stih je potrebno da bude veseo i da se na jedan radostan i veseo način poje, da se ne dugovlači, da ne dođemo u takav neki stil umarajući, monotoni, nema potrebe za tim. Dakle, veselo, onako raspoloženo, i često naglašavam da se obrati pažnja i na slogove, da se kaže duše naše, jeli, a ne duše naše, jer to su dve različite stvari. Dakle, duše, misli se dakle na Duha Svetog, kada kažemo Care Nebeski, utešiti do duše istine, a ovdje se misli na duše, dakle, duše naše. I to onda ljudi onako lepo prihvate i onda često se dešava da se onako okrenu ljudima i da svi zajedno pevamo. I to je mnogo lepo i to je zaista onako veličanstveno i siguran sam da ljudi kada odu onako pođu svojim kućama, da usput negde onako zapevuše taj stihić. Ili pa kad legnu negde im je tu taj stih koji je zaista predivan i negde svedoči upravo ono što je Miloš i rekao, da je naša vera radosti i da svedoči tu radost. Mi smo to danas svakako videli u služenju Svete Božanske liturgije, da se okupio veliki broj naših sveštenoslužitelja, moje braće sveštenika, naravno ogroman broj vernog naroda bez koga nema crkve, to moramo neprestano da naglašavamo. I ono što je meni posebno najveća radost od svega, to je da smo se pričešćivali s tri putira i da smo pola sata pričešćivali taj narod. Pa to je zapravo uspeh svega onoga što, od kad sam sveštenik, samo to govorim. To je suština svega. Sve ostalo će doći, sve će biti, sve ćemo mi da naučimo. Naučit ćemo mi kako treba da se stoji, da li levo, da li desno, da li treba da se poklonimo ovako, onako, sve ćemo to naučiti, to je najmanje važna stvar, iako nije nevažna, naravno, ali nije nešto što treba isticati kao primarno i jedino važno. Najvažnije je to da uđemo u svetu liturgiju, u tu jednu posebnu blagodatnu zajednicu, da budemo aktivni učesnici u njoj i naravno da se pričešćujemo.
to opet, što se kaže, to se podrazumeva ono što čini naš život, takve, da živimo hrišćanskim životom, da se trudimo, da uzrastamo u Gospodu, ali kada padnemo, a padamo svi, nema toga koji nije pao, da ne bude da se u tom padu valjamo, već ako smo se ukaljali, da se ne valjamo, već da ustanemo, da se obrišemo i idemo polako dalje opet ka Gospodu. A ko nam to pomaže u tom trenutku? Da li je dobro da imamo prijatelja koji će se pomoliti za nas ili prosto da kažemo ja padao, Gospode, pomagaj? Vidite, ili jedno i drugo? Jedno i drugo. Mi verujemo u Boga koji je došao na zemlju. Dakle, Bog koji nije neki udaljeni Bog, tamo neki, neka viša sila, ima nešto. Ima nešto. Da, mi ne verujemo takvog Boga. Mi verujemo jednog Boga koji je ličnost ili još bolje, kvalitetnije reći tri ličnosti. Dakle, Otac, Sin i Sveti Duh. I druga ličnost Svete Trojice, druga lice, druga ličnost Svete Trojice. Sin Boži, koji silazi na zemlju, uzima obličje sluge, posjede jedan telu smirenja našeg, kako kaže Sveti Vasilije Veliki u svojoj liturgiji, ili kako Sveti Jovan u svom prologu Evanđelja kaže, koji se ušatori sa nama, to jest posjede jedan od nas, ima deše kuću kao što imamo mi. Dakle, bio jedan od nas. Dakle, to je jedan bliski Bog. To je Bog Emanuel koji je sa nama. I to upravo mi na liturgiji vidimo. I doživljavamo. I na najprisni način se s njim sjedinjujemo upravo u svetoj čaši pričešća. To ne smemo da zaboravimo, to ne smemo da zanemarimo. Sve drugo dolazi. Rekli bismo da sve uliva u liturgiju i da sve opet izliva iz liturgije. I zato je moja radost danas posebno velika kada sam vidio toliko naroda koji je onako smireno u najvećoj ljubavi prilazio svete čaši i nekad Bog da da tako bude u svim crkvama i što više. I tako ćemo jedino narod da dovedemo u hramove. I hvala Bogu, to pričali smo i mi, ali razgovaram sa mojim braćom sveštenicima, evo ovdje, baš u našem gradu. Nikada više, rekao bih, nego ove godine, počeo od ove godine, a i prošle, nije naroda bilo u crkvi, to jest toliko ljudi koji žele da učestvuju. I što je najlepše opet, mnogo mladih ljudi. Sjećate se tih vremena kada u čitavom gradu dođu dve, tri bakice. I to bude liturgija, naravno, to je liturgija. Ali, znate, ja kao sveštenik se najbolje osjećam kad je prepuna crkva. Tada sam kao ribu u vodi. Tada mi nije teško ništa. I ovaj umor što nosimo, znate, prođe, svako nešto želi da te pita, da nešto kaže, da se pozdravi. Beseda na gori, beseda na trgu, sve može, upravo, samo da bude kome. Upravo da to, dakle, pa upravo to, zašto gradimo te hramove, toliko silne hramove? Pa i gradimo da taj narod dođe, nije dovoljno reći, to imamo, imali smo, ajde tako bolje da kažem, naročito u nekim tako krajima, mi smo sagradili crkvu. Pa dobro, šta sad s njom? Crkva su živi ljudi. Dakle, bez tog naroda, bez vas koji ćete doći u te hramove, šta nam znači ta crkva? Pa makar ona bila sva u zlatu, ništa ne znači. Naravno, vidimo da je sve više i više naroda i rekao posebno mladih ljudi. Mi to tamo kod nas, u našoj crkvi, itekako negujemo, pazimo, svaki čovjek nam je bitan, nema čovjeka koji će proći, a da ga mi ne pozovemo, da ga ne svratimo, da mu ne kažemo bar jednu lepu reč. Koliko god da sam ja tog dana možda imao ne znam kakvih iskušenja, problema, kao i svi drugi ljudi. Ulaganje u ljude, je li tako? Kao što ste rekli pre neki dan, da, poslakat, vi ste. Glavna stvar jeste ulaganje u ljude. Lako ćemo mi da pravimo crkvu, da ikonopišemo. Evo, mi baš sada ikonopišemo našu crkvu, to je divna stvar. Lepo, neki se ali sreću. To sve dolazi kao posljedica stvaranja zajednice. Onda je sve lako. Kada toga nema, onda džabim, možemo da skupimo novac. To je, rekao bih, najmanji problem. Skupiti novac danas je najmanji problem. Ali okupiti ljude oko tako nečega značajno kao što je crkva je zapravo naša prevashodna misija. I rekao bih da je to misija koju ja činim i
u tom kontekstu mogu mi miro da legnem da spavam. Da to radim i to jedino želim da radim. I vidim da hvala Bogu to rađa plodom, velikim plodom i da gotovo ne prođe dan da negde ja ne prođem i da me neko ne zaustavi i kaže e, brate, oče ili kako god, što bi rekli zove mi lonče, nemoj da me razbiješ, da mi kaže neku lepu reč, da me negde gledao, slušao, kaže, ja te ne poznam po liku, ali mi kaže, poznat tvoj glas. To mi je posebno drago, s obzirom da ja mnogo volim radio kao medij, naravno i televiziju, ali posebno volim radio kao medij i to ulaganje u takav jedan način misli, dakle, da ljudima govorimo na jedan njima razumljiv način i da hvala Bogu, evo, to rodi plodom, kao što ste videli danas, hiljade ljudi. Evo triptih pitanja koji se prosto sam izranja iz mnoštva pitanja zbog vaše divne besede, zapravo bratske i očinske u isto vreme. Kad god smo sa vama bili i pripremali se za svetu liturgiju na nekim od putovanja, ja sad ne mogu da se setim tačno gde, ali suština je bitna. Vi kažete dovoljan je apostolski post i dođite, pričestite se. Da. To je bilo ohrabrujuće pre recimo 10, 12, ne znam koliko godina, manje važno. Suština je u tome da ste nas bodrili da se ne držimo strogo zakona, nego zakona ljubavi. S druge strane, apropo ovog pitanja, vi imate vremena, snage za zagrljaj sa vašim prijateljima, gostima, ljudima koji dolaze. Znači, niko nije prišao, evo danas i kad god vas vidim ili prosto dođem i ja i ekipa Bašte, kogod od nas, vi nikada niste formalist. Uvek to bude zagrljaj, bratski razgovor. Nema one zadrške onog formalnog odnosa i verujem da to mnogo znači. I treći deo istog pitanja, vera kapetana za njegovog slugu. Mi smo se danas tako osjećali, budući da nismo stigli kao ekipa da budemo fizički na liturgiji sa vama. Ali onog časa kada smo kolega Goran Arsić i ja došli, čekajući u redu da vozila prođu, to je trajalo, očito je trajalo, mada su svi bili ljubazni, niko se nije ljutio. Ali vi znate koliko je vozilo bilo. Bog zna. Ali mi smo imali osjećaj da smo sa vama. I onog časa kad smo naišli, samo je nastavilo da teče. Pa je to vaš komentar i vaša pouka. Sve tri pitanje su predivne i veoma važne. I rekao bih da pravilno razumevanje počeo od ovog prvog pitanja vaše konstatacije da treba ljude da ohrabrujemo je mnogo, mnogo važno. Dovoljno je danas izaći na ulicu i vidjeti nadmurene ljude koji prođu pored vas, čak i ljudi koji vas poznaju, prođu i ništa ne kažu. I neko će reći, pa eto, vi kako je on nekulturan, ne mora da znači odmah gde je to. Čovjek je u svojim problemima zamišljen kako će da plati račune, kako će da školuje dete, šta će imati sutra da obuče i tako dalje. Mi u crkvi, to je važno da znamo, mi nismo samo duhovni, mi smo ljudi telesni, dakle, jedni i drugo, jedan zdravi balans i pravilno poimanje i tela i duše, jer Hristos nije došao kao duh, već je došao u telu, dakle, samim tim telo je osvećeno i osvešteno, Božja tvorevina. Dakle, mi, videći tako ljude koji, onako, često nas i ne prepoznaju na ulici. Posle nekog dana kažu, ej, video sam te, beše si ti bio, nisam mogu, bio sam nešto zabrinut. Da mu tad priđeš i da ga zagrliš i kažeš, brate, pa dobro, sve u redu, ne ljutim se na tebe, nema problema. Biće dobro, sve u redu. Dakle, ta ohrabrenja, vezano apropo posta, da, što znači to prvoapostolski post za one naše gledoce, a verujem da je takvih malo, jer vaše gledoci te kako dobro poznaju veru, to je važno. Znam, kako da ne. Ali evo da i to pojasnimo. To je taj, pre bih rekao, evharistijski post. To je post ohrabrenja, najpre za one koji možda nikada nisu postili. Šta to znači? To znači da u večernjim satima dan pred liturgiju, da se ništa ne jede, ne pije, ili da se u onim manje uveče jedi i pije, to je dobro, znamo i zbog zdravlja inače, ali od 12 sati pa nadalje, dakle od ponoći pa do jutra, da se ništa ne jedi i ne pije. Takav post, i ko može da se pričesti na takav način? Ispred svega oni koji poste sve postove. Dakle, koji poste sve postove,
ona četiri velika, sredu, petak i onih nekoliko jednodnevnih postova, uz blagoslov svoga duhovnika, sveštenika, mogu da se pričešćaju, dakle, svake liturgije kao što to čini sveštenik. Ko bi još mogao da se pričešće tim postom? A mogu bi da se pričesti takođe i onaj koji ima blagoslov sveštenika, iako možda nije postio pre toga, ali može da se pričesti ako mu sveštenik to blagoslovi, jer post nije uslov za pričešće. To moramo jednom za svakda da zapamtimo. Uslov za pričešće jeste vera i ljubav prema Hristu. Ali, to dakle može onaj koji tek možda ulazi u veru i tek spoznaje da ga ne bismo tim nekim našim gestom, ne možeš da se pričestiš, gde ćeš ti, ko ti rekao da priđeš, da ga ne daj Bože odbili od liturgije, od crkve. Nemalo je takvih slučajeva gde su ljudi bili odbijeni. Dakle, mi ga prizivamo, on se pričesti, e kada to završimo, onda kažemo, idi brate, sada da probaš da se malo trudiš. Mislim, postoje da sada prvom kaže, pa ja sam nedelju dana, dobro, odlično, ajde probaj sada dve nedelje, ajde probaj sad na prvu pa poslednju, pa mu onda pričamo čuvenu priču da se most ne gradi na početku i na kraju, nego mora i ta neka sredina, pa mu onda kažeš, ajde malo posti, još malo, dodaj malo na tom postu, možeš dve, mogu, ajde probaj još jedno, možeš, mogu, ajde. Pa me zove, omrsio sam se, pa dobro, brate, ništa, idemo dalje. Omrsio si se, idemo dalje, nemoj više. Nemoj više da mrsioš, ide dalje. Dakle, da na tom putu ne stajemo, da polako zrastemo. Podsjeća me to uvijek na onu predivnu priču, o onom mravu koji je krenuo na svoje hodočašće u gradu Jerusalim. Svi je znate, ali nije zgoreg da je svakako pomenemo. Dakle, krenuo je mrav na svoje putešestvije ka Jerusalimu i njega vidi orao i orao doleti do njega i kaže mu, mrave, znaš li ti gde zapravo ideš? Pa kaže, idem za Jerusalim. Znaš li ti gde je Jerusalim? Pa nikad nećeš tići do Jerusalima. A mrav kaže, da, ali ja sam na putu za Jerusalim. Tako i mi, kada nas neko sprečava, pa kaže, pa gde ti da postiš, pa nemoj to i tako dalje. To naročito čujemo da, na primjer, tako, brižne majke, ali u nekom pogrešnom smislu brižne za svoju decu, kada kraju na din govore, pa nemoj da postiš, oslabit ćeš, niko od posta nije propao. To nemojte da se zavaravamo. Posti prvo zdrav, lekovit, kao drugo, pustite decu. Ako dete hoće, pusti ga, ali nemojte da ga pustite, da ono posti, a ti da pored njega ne znam, jedeš pečenje ili ne znam šta, sarme, salate, već i ti sa njim da kreneš da postiš. I time, dakle, pokazuješ i ljubav prema tome detetu. Ako si, naravno, u veri, ako voliš Boga, ako veruješ u Boga, ovo govorimo, naravno, ljudima koji veruju u Boga. Oni koji u Boga ne veruju, neka im Bog da pa da spoznaju šta je sve to. Dalje, Zagrljaj. Pa, to je najmanje što možemo dati nekome. Dakle, jedan iskreni zagrljaj. Ste primetili zapravo koliko se danas malo ljudi grle i pozdravljaju? Koliko je to nekako se neka postavlja neka formalnost? Taj zagrljaj, opet, treba da bude jedan iskreni zagrljaj. Dakle, rukovanje, iskreni zagrljaj, bez ikakvih napadnih pretenzija. Nego jednostavno to je jedna prirodna stvar. Mnogi ljudi nisu navikli na zagrljaj. Znate, mnogi ljudi ne znaju što je zagrljaj. Niko ih možda nije zagrljao. Niko možda nije prišao tamo nekom prosioku ili nekoj ženi koja prosi. Ne moram da grlimo ako nećemo, ne znam. A možemo, što da ne. Ali da bar promenimo neku reč. Evo, skoro, pre neki dan. Me to je jedna naša divna sugrađanka. Mučenica, težak život, vidi se to odmah. Ali prosi, naravno, ali ne na onaj napadni način kako mi često to vidimo, gde prosjek proziva tamo nekog kako mu dao manje ili onoliko koliko on nije očekivao, nego na najblagočestiviji način. Prosi, u miru, tišini i uvek pozdravi. Naravno, ja pozdravim, dam nešto koliko imam i nekoliko reči promenim. I znam gde to njoj značilo. I znam da ćemo, kada se budemo sledeći put videli,
da će ona da me prepozna u moru svih ljudi, da će reći, a to je onaj što mi se javlja. To je toliko teško. Ja mislim da nije, mislim da je to sasvim jedna normalna stvar i vidjet ćete da naš narod je od uvek cenio zagrljaj, cenio rukovanje, cenio poljubac kao jedan takođe izraz poštovanja i ljubavi. Tako da je to meni potpuno normalna stvar i prirodna stvar. I vera za slugu, odnosno molitva za slugu, kada je u pitanju kapetan ili visoki oficir, sasvim svejedno, vi ćete objasniti, to je simbolika koju nam je Gospod lepo pojasnio. Divan događaj, dakle, koji se desio, naravno veoma važan i za nas koji veru treba da doživimo na pravi način. Dakle, da ne ulazimo u čitava tumačenja, naravno uvijek Sveto pismo je onako više slojno, pa možemo jedan nivo, drugi, treći, pa sve dublje i dublje, ali ono što je važno jeste, evo to ću danas da povežem, mnogi ljudi danas nisu mogli da budu sa nama, mnogi, ali znate, ja sam danas dobio hiljade poruka, to je, što bi mladi rekli, preplavljen inbox, dakle, mnoštvo poruka, gde ljudi traže da se za njih molimo, pa napiše tamo imena, napiše molim vas oče pomenite toga i toga, za zdravlje ili za upokojenje duše, iako ti neće možda biti tog dana sa nama tu, iz različitih razloga, posao, radni dan, sve razumljivo, ne može da dođe daleko, nema financije, nema načina, oni jeste sa nama, upravo zato što je on verovao i nije žalio čak ni tog malog truda, to nije neki veliki trud napisati ta imena, ali da spozna da je to jedan put kojim on treba da ide i da je to slanje imena jeste njegova vera. To isto kao kapetan koji je rekao, nemoj Gospode da ulaziš u moj dom. Reci reč, Jozarević je sluga moj. A šta Gospod kaže njemu? Ne, nije njemu rekao, evo, ipak ću ja da dođem tamo. Ne, nego baš je rekao, ovakve vere ne videh u celom Izraelju. I onoga, evo, što bi rekli, naježio sam se, onoga časa ozrvi sluga njega, koji je umirao. Onoga, znači, istoga časa. A toga ima i danas, oče. Kako da ne? Nekad znamo, nekad ne znamo. Naravno, ali jeste tako. Ne moramo sve da znamo. I ono što znamo je previše da bismo mogli da zahvaljamo Bogu upravo to. Dakle, naravno da je takvih mnogo i opet, znate, ja sam stalno u kontaktu sa ljudima. Moj broj, svi znaju, meni potpuno normalno da znam, mogu lako da me nađu. To je najmanji problem. Ali mnogi svedoče to upravo. Ipak mi vama kažemo, stišajte mobilne telefon oče i vi u smirenju stišani svakako. Naravno. Oprostite, ali prosto ja uvek podsjetim i sebe i to je veoma važno. To je na to. Jer to je poštovanje prema menadžmentu koji nam podržava ovakve emisije. S obzirom da smo u jednom mestu koji je na neki način i dom kulture, mi treba da se ponašamo kulturno, o tome često govorim. Evo večeras poslušajte emisiju, verovatno ću pomenuti i te neke stvari, dakle, vezano za opštu kulturu, jer sveštenici, pored toga što su duhovni učitelji, oni su oni koji treba da ljude uče i jednoj opštoj kulturi, a to s druge strane podrazumeva da i mi tu kulturu negde nosimo, imamo. Samim tim, eto, telefoni isključeni u crkvi, obavezni isključeni telefoni ili stavljeni na silent, ili ako bar neko ne zna, bar umjesto onih čudnjikavih zvona neka postavi, ne znam, church bells, neka zvoni zvona. Verujem, oče, da i naš Miloše, da su naši gledalci poverovali da će emisija trajati do dnevnika u 22, jer mi zaista možemo i želimo da zahvaljujemo beskrajno Svetoj Kseniji i svima svetima, ali mi ćemo svakako opoštovati sve naše termine, jer se držimo reda i pravila naše struke, a pre svega ljubavi Božje. Oče Ivane, u ovom, znači, bloku prosto moram da podelim sa vama i svoje ushićenje zbog molitve na akatistu za one za koje nema ko da se moli. Da, ja to često naglašavam. Dakle, za one za koje niko neće ili nema ili ne zna Bogu da se moli. I uveo sam
onako svojom slobodom, to nigde ne piše, ali uveo sam jedan stih, jednu prozbu za usamljene. Sve više i više usamljenih ljudi. Ima neka narodna pesma, veliki grad, a ja sam. Jeli? To nije čudo. Danas su mnogi ljudi usamljeni. Iako možda oni imaju tu nekoga pored, budu i dalje sami. Ali vi ne dozvoljavate to, ja, tako da ljudi upravo dolaze i pešaka, da, i kada je hladno, i noću, i prolaze pored Mudrakovačkog groblja. Pobeđuju te strahove od smrti. Lagano, lagano, da, da. I hrle Svetoj Kseniji i svima sveti. Pa jeste, jeste. I zagrljaju. Upravo to, upravo to. I svetiteljka Ksenija, koja jeste bila sama često u tim molitvama, ona nikad nije zapravo bila sama, i to je takođe važno pomenuti. Oni koji su usamljeni, dragi moji braćo, sestre, vi nikada niste sami, jer Bog s vama. Svetitelji su sa vama. Kako možete biti sami? Ne možete nikada biti sami. Jer znate da mnogi oci, mnogi naši duhovnici se za vas mole Bogu, i samim tim ne možete da budete sami, čak i u tim trenucima kada ste usamljeni u vašem domu. Istina radi i živog života u eparhiji radi i vaših molitava radi. Podelit ću sa vama činjenicu da je kolega Slavoljub Marković ovih dana urednik sajta i deo uredničkog tima, pre svega naš prijatelj, jedan zaista novinar par excellence, ovih dana bio zaista potresen zato što je preminuo tata njegovog školskog druga. Međutim, taj gospodin je bio u gerontološkom domu i niko nije brinuo o njemu. Tako da je Slavoljub bio jedini kontakt i jedina veza sa čovekom koji je odlazeći. Mi znamo njegovo ime i eto, odmah sam se setila vaše molitve i možda sam prenela te reči utehe koje vi zapravo i živite i radite na svaki mogući način. Tako da eto, pomislili smo na deku Vitomira, da nije sam. Da nije sam, iako je izgledalo kao da jeste. I da je preminuo, znači bez da ga, eto, možda isprate najmiliji, ali Gospod zna i eto, postoje ljudi koji misle na druge. Tu bi se mogli da pokrenemo jednu veliku temu, ali to možda se neko čak i posebnu emisiju. Da će Bog. To je emisija gde bi se mogli da govorimo o blagodati Božjoj i bogoostavljenosti. Vidite kako čudan termin bogoostavljenost. To nije, dakle, moj termin, već je svakako svetotački. To je onaj osjećaj da su te svi napustili, da te Bog napustio. Ako se setite Hrista koji je bio razapet na krstu, on je zavapio upravo te reči ili lama sabachthani, Bože moj, Bože moj, zašto si me ostavio? Citirajući naravno pismo. O tom jednom teškom stanju je govorio, na primjer, veliki sveti starac Sofronije Saharu, meni jedan od omiljenih staraca, omiljenih svetitelja, novih svetitelja, koji na jedan predivan način o tome govorio, ali da li to znači da je Bog otišao, da Bog nije tu? Bog je i dalje tu, i on je sa nama. I upravo ti časovi doživljaju bogoostavljenosti, tog doživlja kada kao da blagodat Božja više nije sa tobom, je upravo pokazatelj da mi ne možemo ništa bez Boga. I onda molimo Gospoda, Gospode, vrati mi to što pre, vrati se meni. Skoro sam čitao jedan predivan tekst jednog oca Papadopulosa koji je baš o tome pisao to jednoj neverovatnoj molitvi Presvetoj Bogorodici, kada on govori, kaže: po cijelu noć sam se molio tebi, Bogorodice, i kaže, često u toj molitvi zaspao na podu. Dakle, vidite kako je to. A niko pored njega, on sam, sa Bogorodicom. Ali kako on dalje nastavlja, kaže, a ti si me milovala i nežno pokrivala. To su, dragi moji, duboke sfere molitve, duboki dodiri Duha Svetoga. I to je ono što bismo negde govorili, kada govorimo o Svetoj Kseniji, mogli da kažemo, da ona, iako ne se uzela taj najteži podvig koji je ravan podvigu mučeništva, to je, dakle, podvig kada potpuno sebe poništiš, potpuno se oslobodiš od svega i kada na sebe uzme taj čudesni
podvig jurostva ili ludosti Hrista radi, dakle, odricavši se svega, da je sa njom bio Bog. Mi znamo i svjedočanstvo njenog života, da kada se ona molila da je oko nje sneg koji je naravno često okivao grad Petrograd, da se 30 metara oko nje sneg otopi, a da ona u molitvi levitira. To sad ovako možda nekome zvuči kao bajka, kao neverovatna stvar, ali ne samo da nije neverovatna, nego potpuno verovatna, zato što je ona toliko jednu blagodatnu energiju imala. Bog je tako nju blagoslovio, ona je na to prihvatila taj krst, taj podvig, i eto, danas se slavimo. I to lepo ste rekli. Ona je i čudotvorka Petrogradska, grada Petrovoga, ali i Lazarevoga grada. Evo najave za prilog, da konačno pogledamo ono zašto verujemo da ste osjetili kao da ste i vi bili. Ali svakako smo zajedno čuli smo reč sveštenika. Prilog broj 1. Opet nas je Sveta Ksenija divna okupila po danu koji zaista i koga Gospod stvori. Prosto zahvaljujemo Svetoj Kseniji koja nas je ovako lepo sabrala i hvala i vama, Oče. Jeste, Bogu hvala i hvala vama što ste došli i želim da čestitam praznik svim gledaocima naše RTK. Hvala Bogu koji nas je sabrao danas ovde, a opet njegova ugodnica Sveta Ksenija čini zaista neverovatno čudo da ovoliki broj ljudi bude ovde. I sve više i više, i ono što je neverovatno, a zapravo verovatno, je to da mnogo hramova danas služi svetu liturgiju i u svim hramovima je danas puno našeg blagočestva u srpskog naroda. Vaše molitvena želja ove godine? Jeste da se upravo ono što kaže i sveti vladika Nikolaj, da se Srbi slože, umnože i obože. Molitvena želja svakako je da naši sugrađani dođu još u većem broju, mada ove godine sudeći po broju automobila, jer peške smo išli još od groblja, znači park, mnogo automobila, mnogo naroda sa raznih strana, vidimo registracije Srbije iz raznih mesta, ali da dođu danas da budu ovde, crkva Svete Trojice, paraklis Svete Ksenije, divno mesto, danas je divno vreme, Bog nas je obdario ovakvim lepim vremenom, ima razloga, zaista Sveta Ksenija pomaže, treba se iskreno pomoliti. Još jedan veći prilog je kolač, žito koji eto svake godine donosimo, skromno, ali trudimo se da budemo uvek na liniji toj crkvenoj, pravoslavnoj i uz Svetu Kseniju, svetitelje. Koliko vama lično znači kao inspiracija, budući da ste u svetu najfinije, najdivnije umetnosti u pesništvu, a sa druge strane koliko Sveta Ksenija pomaže da osetimo jedni druge i da darujemo? To su neke neobične vibracije, neki neobični talasi, ali molitva to nosi. Mislim da je molitva važna, ali ono što je najbitnije i što je za pamćenje hrišćani, dela, a ne reči, dela. Znači, dobra dela, pre svega. Ja se zovem Dobrila, molimo se Svete Ksenije za pomoć, za zdravlje, za mir, za našu braću i sestriško žena Kosovo i za svu decu ovog sveta. I za vašeg Trifuna. I za mog Trifuna. Ja sam Marija, ovaj dan je božanstven, posvećen blaženoj Kseniji, brzoj pomoćnici da skupi braću i sestre, da svake godine mesimo kolači da se molimo o njoj. Ja sam Boban iz mesta Mudrakovca. Ovde smo starosedoci. Sveta Ksenija nam je donela veliku čast i slavu uz pomoć svete naše tri jerarhije i svete naše trojice. Donela nam je veliku radost i veliki skup i spasenje nam je donela, tako da pomaže svima. Mina Keljević, ja sam došla da mi ispuni želju da imam dobro zdravlje za školu, pošto se bavim folklorom, da budem uspešna u folkloru u školi za zdravlje svoje porodice. E pa neka tako i bude. Jesi dolazila i ranije? Ne, ovo mi je prvi put da sam ovde u ovoj crkvi. Dobro, a odakle si Mina? Iz Kragujevca. E pa Mina, hvala ti puno. Verujem da ti si Gruša od zdopao. Da. Hoćete vi da se predstavite? Hoću, ja sam Nataša Božović, dolazim isto iz Kragujevca. Dovela sam bratanicu, naravno nas dve zajedno uvek. Volimo da obilazimo manastire. Srećne smo, ispunjene, a danas smo došle da se pomolimo Svetoj Kseniji za zdravlje, za porodicu, tako.
I verujte, dragi naši gledalci Svetosavske bašte, koju posvećujemo Svetoj Kseniji i svima svetima svakako, i opće naši prijatelju, brate Ivane, Miloše takođe, ovaj osmeh je trajao. Mi smo u montaži, znači, malo skraćivali, jer nema potrebe. To je trajalo. To je, one su stajale i smejale su se. Mi nismo mogli da se odvojimo, zaista. To je ta radost o kojoj vi govorite u Akatistu. Nekom prilikom kad budete opet došli, opće možemo da govorimo o svem onom što ste pomenuli, o molitvi za bližnje, za preminule. Pitanje je koliko mi uopšte možemo, to je ipak zadatak sveštenika, ali verovatno nas ta ljubav, zajednička ljubav, eto, osnažuje da možemo. Ali svakako bi bilo lepo da pričamo o tom osmehu, o tome kako zaista ne možemo da odustanemo jedni od drugih, a i nećemo, a drugo je da nam kažete kako se pišu akatisti. Kako dođe do te molitve prelepe? Pa, to je veoma zanimljivo, zapravo, kako dođe do toga da neko napiše akatist. Ja poznam jednog mog prijatelja, kada budem rekao njegovo ime, svima će biti jasno o kome se radi, ali taj čovek je ispred svega imao jednu posebnu ljubav prema svetiteljima. Sjećam se jednog dana kada smo išli kod moga prijatelja duhovnog oca, oca Nikolaja, ili na manastiru kod Jagodine, zove se Tomić, manastir Svetom Apostolu Tomić, predivan manastir, pozivam naše gledalce, kad budemo imali prilike da ga posete. Da će Bog da odemo zajedno da snimamo, obećali smo jedni odlično, drugima, to je divno, to je naš zaista, zadatak od pre, svetinje, ako Bog da. Divna svetinja koja zaista treba više pažnje posvetiti. I sećam se, išao sam sa tim mojim prijateljem da od oca Nikolaja dobijemo neke mošti. E sada, svako ko dobije neke mošti, on naravno onako uzme, celiva i to negde stavi i ne dira više, što bi se reklo. Znate što je radio moj prijatelj? On je svako malo dok sam ga vozio, otvarao te mošti, pa gledao ovako, zagledao, pa ljubio, opet zatvarao, pa vraćao. Kaže, mora opet uzme. Opet otvara, opet gleda, pa ljubi. On je napisao nekoliko akatista, nekoliko službi svetiteljima, a danas je taj moj prijatelj, iguman, a rekli bismo najposvećenijeg srpskog manastira, manastira Tumana. To je arhimandrit Dimitrije Plećević. Koji je tu svoju ljubav prema svetiteljima prenao i na nas. E, upravo to. Dakle, on je, to su ljudi koji pišu akatiste. Takvi ljudi, dakle. Ljudi koji zapravo ispred svega vole Boga i vole svetitelje kao prijatelje svoje. I koji imaju takvu bliskost da njemu nije problem da on izvede te mošti i da tako celiva, dok bi vjerovatno mi onako iz straha poštovanja rekli ne, to ne treba dirati, to je tamo. Ali nadovezuje se na priču o zagrljaju uopće, tako? Upravo to. Dakle, ta jedna prisnost, ta jedna normalnost, ta jedna bliskost, upravo to što se traži. I to je nešto što jeste zapravo crkva. Ja tako doživljavam crkvu. Drugačije, to za mene ne bi bila crkva. Crkva namrštenih lica, strogih faca, toga imamo i previše. Ajde malo da unesemo neke radosti. Nešto što će sigurno ljude da raspolože. Pa dovoljno da malo dete, da mu se ne smeti. Ona će krenuti da se polako smeška. A kada se namrštite, ona krene da se mršti i da plače u nekom trenutku. Čuli ste Ninu, ona je poželjela da bude još uspešnija u svom nastupu, pošto se bavi folklorom i želi da bude uspešna i da se smeje, verovatno. Ona je bila prirodna i to očekuje od Svete Ksenije. Mi verujemo da će se ispuniti želja. Prvi put je došla danas. Eto, mnogi ljudi su danas došli prvi put. To su moji Kragujevičani, njih posebno pozdravljam. Da, daće Gospod sve što treba, što je njoj na spasenje, ali takve duše, tako blagočestive duše, neće Gospod nikada staviti same i prazne. Da, i njene rođake. Dakle, pozdravljamo sve učesnike današnje bašte, mislim na baštu koja je bila Božja bašta prisutna svuda gde se slavi ime Božje i naravno u Mudrakovcu. Imamo jako malo vremena, toliko želje da sve kažemo. Da pogledamo makar segment priloga koji je pripremila zajedno sa koleginicom Danijelom Lidija Jakovljević. Znači, da bismo videli atmosferu akatista i onda imamo vremena da malo čujemo našeg Miloša i da pogledamo treći prilog, a to je njegova pesma posvećena Svetoj Kseniji. Prilog broj 2, ali ne mora ceo da ide.
Brojni hodočasnici, gosti kao i sveštenstvo dolaze u crkvu Svete Trojice u Mudrokovcu da se kod paraklisa posvećenog Svetoj Kseniji Petrogradskoj pomole za pomoć i isceljenje. Smatramo je pre svega zaštitnicom ovog mesta, rekao je starešina Mudrokovačke crkve Ivan Cvetković. Ona svojom ljubavlju, svojom autentičnošću i svojom molitvom kojom zaista preobilno se moli Bogu za sve nas, ona privlači ljude k sebi i rekao bih da je sada življa nego u ono doba kada je svojim telom bila živa na zemlji. I ovog vikenda bilo je puno posetilaca, onih koji su svako iz svojih razloga imali potrebu da 3 dana pre obeležavanja ove svetiteljke posete crkvu i poklone se Svetoj Kseniji. Pre svega osjećam duhovni mir i jednostavno osjećam da sam bliža Bogu i ispunjena sam u svakom mogućem smislu te reči. Moj život se dosta promenio od kako sam krenula da idem u ovu crkvu. Ovo je jedno mesto gde zaista kada mi zatreba mogu da nađem mir. Svakodnevno smo izloženi raznim negativnim uticajima psihičkim koje svakako ne vidimo. I smatram da u smislu nekog duševnog zdravlja meni ovo mesto veoma znači. Za ovo mesto me vežu zaista predivni trenuci i divne uspomene jer godinama dolazim ovde sa svojim bližnjima i mogu reći da je ovo jedna predivna duhovna ambasada Svete Ksenije u Srbiji. Koliko je Bog bio milosti prema nama Srbima, verovatno je video da smo se dosta duhovno raslabili, pa je poslao Svetu Kseniju da nas utvrđi u veri, ukrepi verni narod. Meštani Mudrokovca, ali i okoline, kao i sveštenstvo crkve Sveta Trojica, osjećaju veliku zahvalnost i radost na izgradnji paraklisa u njihovom domu. Ona je kao naša članica porodice i to jeste, i mi se njoj molimo i volimo je, i evo, ona je danas tu s nama, i kao što rekao na početku, rekao bih i više nego kada je bila živa, jer sada ona nema te granice i ona je sada u Bogu i svako ko se njoj molitveno obraća, ona zaista preobilno milost Božju daruje. Svake subote nakon akatista Svetoj Kseniji u parohijskom domu crkve organizuju se razna predavanja i tribine za mlade. Inače, liturgijski, sečenjem i osveštavanjem slavskih kolača i žita, Sveta Ksenija se 6. februara obeležava i proslavlja u crkvama i manastirima u Kruševcu i okolini. Hvala kolegama iz režije, Ivanu Beaderu, Jovici Tairoviću, naše Marku Petroviću, što su eto ipak voleli da pogledamo ceo prilog, tako i treba, on je najbolja moguća najava za našeg Miloša, koji je uvek sa nama naravno. Ja zahvaljujem još jednom našem Dragiši Iliću, koji je ovo divno pribeležio i montirao zajedno sa Lidijom. Dragiša je danas porodično posjetio crkvu, to nam je još draže kad dođemo na teren, pa onda ostanemo i budemo prijatelji sa svima vama. To je ono što je najdragocenije, oče, i hvala još jednom. Miloše, nemamo mnogo vremena gledajući u minute, ali imamo čitavu večnost, ako Bog da, zajedno. A ono što je specifično za Svetu Kseniju, što svako, da kažem, pojedinačno ima neka iskustva vezano za njenu molitvenu pomoć, ali sve je to ujedinjeno sabornu u zajednici. Svi se zajedno moli, onda svi razmenjuju ta iskustva, a mislim da je, da kažem, najdragocenija duša u ovim našim krajima, naša draga doktorka Hadži Slavica Kulišić, koja je zaista imala neverovatno životno iskustvo sa Svetom Ksenijom. Ona je i u vašoj emisiji, a u emisiji Žive reči, to potresno svedočila i to je i dostupno na internetu, ljudi mogu da slušaju. Hvala što si je pomenuo, Miloše, to nam je dragoceno, evo, ovo je poklon od naše sestre Slavice, Sveta Ksenija i darovi iz Petrograda. To je naravno molitva jedna velika i da, možeš i ti da nam pomogneš da znaju ljudi šta mogu da nađu, to sve mogu da kupe i u svim crkvama i naravno u Mudrokovcu, vi oče baš vodite računa o svakom detalju, baš onako umetnički, a to je zapravo lek. Šta imamo uz ikonu, Mišo? Ovo je latica ruže sa groba Svete Ksenije, ima da se kupi i sveto ulje. Mislim, da se nadolažem opet na ovo što sam rekao, to je, da kažem, dar Svete Ksenije što ono nama budi tu nesebičnost i darežljivost. Ona voli kada smo mi darežljivi. I naša draga Slavica ima tu osobinu da sa drugima deli to što je dobila na dar od Svete Ksenije. Mnogi je tako uputile da i se mole i
vezala Svetu Kseniju za mnoga srca, a meni lično je jedna od najdirljivijih trenutaka u životu koji sam doživio u crkvi Svete Trojice. Pre nekoliko godina, baš na početku večernje službe, kada su se crkva na zvon oglasila, dotkra Slavica mi je prišla, tek što se vratila sa hodočašća Svetoj Kseniji i stavila mi u ruku darove sa groba Svete Ksenije i rekla: ovo ti šalje Sveta Ksenija, nemoj ništa više da brineš. To je zaista bilo jedno utvrđenje u veri za mene i ja sam posle istog vremena dobio posao i prvog radnog dana sam morao njoj da se najpre javim, da se ispunilo ono što je i ona želela, što sam ja želeo i moji bližnji. I zaista to je jedna izuzetna duša koju svi volimo, svi je poznemo i mnogo smo naučili. Njene porodice takođe. Da, i njena deca zaista. Svi smo vezani za Svetu Kseniju, ali ono što je bitno je ono što nas je naučila Sveta Ksenija, da širimo ljubav, da delimo ono što nam je Bog dao, da se zajedno bodrimo, osnažimo, tešimo, da pomažemo jednim drugima, jer ipak ovo vreme kako je danas, da kažem, smuće nas, zastrašuje, plaši, ali i dalje ima dobrih ljudi, može se čovek osloniti na čoveka, a Bog je tu koji sve lepo uređuje i svima daje i po meri vere i ljubavi, ali i onako kako je zaista svakome potrebno. Znači, odmah da grabimo akatist, da padnemo na kolena, a što je najvažnije, da imamo razumevanje jedni za druge. Oče, da pogledamo prilog broj 3, to je Miloševa pesma, koja je lepo upakovana, ja je još nisam videla, za mene je to premijera i za vas, dragi naši. Biće ona i na društvenim mrežama, ono što je najvažnije, ona je blagodarna Svetoj Kseniji i svima svetima. Prilog broj 3. Iz grobnoj obodnice mi Hrista radi urodilo ja. Molitva Svete Ksenije. Pomoći nas ne lišava, molitve nam uslišava, uvek da uteši tuje, molitva blažene Ksenije duše teši i miluje. Srce nam osluškuje, a tuge naše tuguje, sa nama se i raduje. Sve što nas obremeni kažemo Svetoj Kseniji, jer ona odmah čuje, uvek da uteši tuje. Molitva blažene Matuške granice i ne poznaje, sve naše brige saznaje, jer uvek za nas tuje. Otvori srce Matuški, pred njenom ikonom plači, samo bit ćeš spokojniji i duhovno mnogo jači. Molitva Svete Ksenije svaka vrata nam otvara, raduje najiskrenije, mir u dušama stvara. U molitvi joj se obrati, Matuška će da vrati duhovni mir i spokoj, odagnaće nespokoj. Molitva njena je snažna i našem Gospodu umilna, zaštita njena je važna i za nas slabe silna. Sveta Ksenija molitvom topi sneg. Blažena Matuška Ksenija se po čitavu noć usrdno molila Bogu i metanije radila. Gospod joj je dao snažnu molitvenu moć, od hladnoće i mraza molitvom se ogradila. Na sve četiri strane svete podizala ruke u molitvenim iskrenim vapajima, a na ledenoj zemlji smireno metanisala, sa verom se molila da Bog pomogne svima. Na mestu gde se molila, sneg se topio, jer njena molitva hladnu zemlju je zagrevala. Svaki njen molitveni uzdah Bogu je mio, na surovoj hladnoći Gospodu je pevala. Smolensku crkvu noću tajno je gradila, dobročinstvo u strogoj tajnosti činila, iskrenu veru u mnoga srca je usadila, molitvom kao tamjanom Petrograd kadila. Pesnik Miloš Dimić. Predivna Svetosavska bašta. Hvala, dragi naši gledalci, što se lečite ljubavlju koja, eto, očigledno postoji u ovoj bašti. Hvala svima svetima za odjevu ove emisije, koja zaista ipak treba da se završi formalno. Doći ćete nam opet. Miloše, možda jedna pesma još, pa da nam dođeš ponovo, a i vi, oče, svakako, malo je da kažem hvala. Već je poštovo tradicionalno da ja dolazim ovaj dan. Da, da. Miša, slušamo te. Pred ikonom Svete Ksenije. Kada kleknem pred ikonu Svete Ksenije, duša oseti da je Matuška grli. Oči tada puste suze najiskrenije,
kad srce u Božji zagrlje hrli. Dušo, ne sekiraj se, matuška poručuje, bit će sve dobro i po Božjoj volji, jer naš Gospod uvek o svemu odlučuje, a matuška je tu da nas odobrovolji. Pred njenom ikonom plačem, znam i verujem da je tu sa nama živa Božja ugodnica, kojom srcem molim se i ne preterujem kad kažem da i njoj suze teku sa lica. Sveta Mati Ksenija sa nama sastradava, naš teret preuzima na svoja pleća. Sve čini po veri koja nas spasava, biti njen prijatelj istinska je sreća. Zaista je tako. Hvala vam, Oče, za gostoljublje, za ljubav. Hvala i Popadi i Dragani, vašoj Teodori, svima koji rade u vašem hramu, u našem hramu Svete Trojice. Hvala našem episkopu Davidu, svima ocima i narodu koji voli crkvu. Hvala Bogu ispred svega i iskoristit ću priliku da se zahvalim svim gledalcima Svete Savske bašte i zaista mislim da jednu ovakvu emisiju itekako treba da podržimo, jer ona je posebna i jedinstvena na ovom našem medijskom nebu. Ona naravno dobija svoje neke nove forme, danas su naravno aktuelni YouTube kanali, Reelsi i tako dalje, sve to stoji, ali i ovaj format i na ovaj način, naročito zbog gledalaca koji i dalje vole da odgledaju televiziju, da mogu da imaju ovakvu jednu emisiju. Posebno se zahvaljujem ovom dragom prijatelju i bratu. Čije je želja bila da obavezno budete zajedno na Dan Svete Ksenije. Upravo to. I evo, da kažem, uzeo sam mu dosta vremena da on ne kaže baš puno, ima šta da kažete kako, ali ono što me posebno kod njega zadivljuje jeste to, ta njegova upornost i to da on ne odustaje pored svega i da piše pesme i da stalno ima nove i da stalno obraduje prijatelje nekim pesmama. I čestitim rođendan kao vama juče, ali vi ste iz skromnosti prosto odustali od tog priloga, mi smo želili da vam i na taj način čestitamo. Ja se njemu svakako zahvaljujem, ali nekako, neka to ostane među nama, što bi se rekao. Da, Hristos neka bude uvek među nama. Amin, jeste i biće. Hvala vam još jednom. Amin, Bože, daj. Dragi naši gledalci, još jedna tajna koju vi svakako znate. Sveta Ksenija je, naravno, zajedno sa svima svetima pomogla, pa naša bašta ima i YouTube kanal i druge neke formate koji su među vama, mladi, naročito prijemčivi i gledani, i svuda je tu Svetosavska bašta. Hvala vam na zajedničkom trudu, jer naša je bašta zajednička, blagoslov crkve je očigledan i blagoslov Svete Ksenije. Ostanite u sve programe Radio Televizije Kruševac, prijatno i zbogom.